Mene to sad ne remeti u glavi. Mene sad remeti to što hoćeš da me liberužiš, da sam na čekiću, razumeš? To meni nikada... Na čuvenom statusu? Da. Ne znam, evo ti tu je slušala i Slađa, ni ona nema odgovor. Niko nema, pa to je najbolje. A ima, odgovor je sad i to je to. I nema posle, svaki dan je sve gore. A ti bi to sada rešimo ti ja. Ja bi da rešimo to, volio da smo rešili pred 3 dana, ali ne mogu. Pa dobro, što ako pričaš onda ako ne možeš? Onda čutiš i uživaš. Pa jesi ti potegla da si rekla šta si... Pa zato što me to izjeda. Još uvijek? Da. A što? Jo, mnogo sam se potresla jutros. Kako je da je verujem kad ovako se smeška? Veruj mi da ti kažem nešto. Je sad iskrena ovo što kažem? Da. Potresla se mnogo. Ne, ona je iskrena ovo što neće da, jeli peruješ. Iskreno, da. Ti možeš, ja tebi neću da predstavim, to sve kao okej. Ja sam se ja rastužila, iskreno. Pa normalno. Ali, otišla sam to popušim cigaru. Držala se. Ali mislim da to, i kad on to uradi, mislim da neće to biti baš... Da se ljuti? Ne to. Nego? Mislim da neće baš biti ono od reči. Ja? Pa teško, lako ćeš da me... Da te izmari ponašaj, jel? Da, lagano. Pa to je Maja. Pa ne, I ne treba je nešto mnogo sad. Pa zato što ja nju ne bi ostavio zbog toga što ne znam šta radi ružno. Tek kada nemam problem, jel? Ja znam. Da imam problem, onda bi lakše. Da, što onda ti bi prekidaš nešto što je lepo? Jedino ako sam ti dosadna, ako te smaram, ako ti ne prijem, to je okej. Okay. Ja bih poštovala kad bi meni neko rekao, Majče. Nisi još nemoj to. Nemoj da se ljutiš. Nisi još to. Šta? Pa to. To smaranje. Još to. Pa nisi još to. A? Da mi dosadiš, ne možeš, to ne možeš, zato što si dileja. Zato što okej, okay, to skloni. Što si dileja. A sled... Što si dileja. Skroz je dilajla te totalno. Prijamo, bi... nije on verovat će njemu ovaj prijamo, ako tako? Kako misliš? Što nisi izdržao iz kreveta kad si završio šta si trebao? Što mi nisi oterala? A vidiš ti ovo! Ne znam, stvarno. Što nisi izdržao iz kreveta? Pa nemam pojma. Prvo ne znam. Pa kako ne znaš? Pa svidjelo mi se. A, svidjelo se. Pa i sad se meni sviđa. Pa malo i moji. Da, da. Moj grad, pa malo i moji. Kako sam slatka, vidi. Pa da bajte se nekaj. Ništa, čutat ćemo, ajde. Znači, pao je dogovor. Da, samo da ne bude ovo, ja ću da idem po vodu i to. Neću. Nemoj ljubiti. Neću. Ajme, molim. Pa, dobro, okej, ali što ne razgovara tako? Šta ti smeta, reci još. Ja sve. Šta njoj smeta, nek ti kaže. Nemam šta, ja nemam nijednu... A što za vodu sad? Šta je bilo za vodu? A, to, pa... Pa opet viš da to tebi smeta, već se 3 puta ponovno. Nije, ja kažem samo da ne bude da je to, zato što... Nije. Nije ti ja samo imam jednu stvar u glavi koju sam ga pitala. Ali ja sam tebi, ali vidi, za tu stvar sam je rekao, sve što postoji, da sam i gledao, da sam i ovo, da sam i, da ću da pričam i da i ako bude htjela. I ja sve sam rekao i da nije normalno da se pomirim zbog nje. Rekao si da se ne pi. Pa naravno zbog nje. Aha. Pa šta vam, aha? Jesam ti slagao nešto? Jesam rekao, jesam ti nešto, bilo šta, aj reci jednostavno. Ali naprijed kad si rekao da se nećeš miriti s Anđelom, ti znaš da se nećeš miriti s Anđelom. Ne, ja pričam za mene. Ne mu kaže, možda ona neće isto. Jok, ona neće, ona jok. Dobro, ja ne znam, ne mogu da uši kako sad ona mogu ona neće, ja. Pa mrtva pijana na žurci, ono... Pa dobro, okej. Okay. Ona kao neće. Kako mi dobro, okej, okay. Pitaš mene da kako ja znam. Da. Pa evo sad ću da ti objasnim. Kad bi se pomirio sa njom? Isto bi se dešavalo, bila bi tek onda sluđena. Mislim da bi tek onda je bio pogoršao stanje. I mislim da ne znam, znaš kad svesno nešto radiš ružno. Zato ne bi. I opet, isto mi je problematika kao i sa njom. Dolazi na to, isto. Ne bi ti ja bila kralja. Ne, isto mi je problematika što se tiče 2 mjeseca. Pa da, veruj mi, to treba da batališ sve. Ovo ti je top adresa trenutno. Ne mogu. Ne mogu zato što ne vidim da bi bilo bolje. Mislim da bi se desio neki incident, da bi razbila nešto, da bi perspektive nema trenutno. Pa da, to negde i ja vidim, da. Da bi se desio neki kuršlus, da bi opet, ja to neću.
Naravno, stvarno tamo nije došla sebi i onda ide svojim putem. Okay. Apsolutno. Ok, realno. Vratilo bi je 16 koraka unazad i treba da udari je da se seče i ovog puta ja da pomislim i svakako bi bilo da, na moju dušu. Da, ovako nema podršku od svojih, ne. Onda je to korekt. Eto, to je. Ja ne kažem i njoj sam rekao, ja imam neko osjećanje, ali džaba mi kad ja, to je kao sa njom što sad pričam. Meni je super, lepo, uživamo sve to, a znam da će se desiti i ovo i mene to nervira onda. Pa jebi ga. Pa ništa, ali. Pa ti ništa unapred ne možda znaš šta će se desiti. Ne kažem, samo znam koje će dve stvari sigurno se desiti. Izlazimo za dva mjeseca, tri. Za dva mjeseca ćemo biti napolju i vratit ćemo se, vratit ću se ovdje. Ja te stvari znam. Te stvari tri znam. Naravno. I ja na bazi te tri stvari mogu da kažem da je svaki dan samo će biti gore. Pa šta te onda je remeti? Ja razumeš, ne znam šta će da bude. Da ćemo mi za tri dana da se ona nekom svidi, ja nešto ure, to je nešto drugo. Ali ja znam ove tri stvari koje neće se promeniti. Sem ako bude... Ne znam da, šta. Da, znači kako, ja sam rekla negde, majka ti izađe, što je potpuno drugačije nego kad mi izađemo. Naprimjer, ona kad izađe, ona ide svojoj kući, svom ocu i ide svom, nekako, ono, svom stanu i to. Ako tebe sve... Nemo, pa ja svoje sad, ja isto moram svoje i to je to. Ako tebe sve, to ti kažem obrnuto, ti si izašao iz... Da, naravno. Ti si izašao iz nekog... Tvog stana, sad više nije to tvoj stan, moraš ma znam, da znam, ja sad sve moram, ali pored... To sam mislila. Da, i pored tih obaveza, pa ja imam pored tih svih, pa kažem ti, da je to 6 mjeseci napolju, pa da kažeš onda, možeš polako nešto, te 2 mjeseca proleteće. A što ti misliš da bi ja tebe kočila bilo ovdje? Ne bi? Gde? Pa u tom napolju, životnom... Majo, ne moraš ti mene da kočiš, ja ti samo kažem, ne mogu... Da njemu nije potrebna devojka, je li to? To tek. Pa nije potrebno ni meni. Onda ja dobro, hoću napolju okay. Da živiš. Da živim. Pa dobro, i šta onda sporno? Onda nije sporo ništa. Samo da će to da ispoštuje. Naravno. Pa naravno da će da ispoštuje, što neće da ispoštuje, ali možete da se vidjeti. Ja to, je problem? Naravno. Što? Ni ne mislim da imam ja svoje prijatelje, svoju porodicu, svoje obaveze, svoj život. A ko ti to umanjuje? Ko to umanjivo u bilo kojoj priči? Nije, tačno prolankamo se, ne znam nešto kada kažem. Nije, ali ko tebi umanjuje? Pa ja tebi Nikola kažem to. Nikola si rekao da bi me bolao kurac onda. Ne bi me bolao kurac. U smislu kao je bolao... Ne. Ovdje sam kao kad si rekao što znači to bolao biti kurac. Ti si rekla kad izađem bolat će me kurac ili idem na svoju stranu. Ne, u tom smislu. Tako si ti rekla, ne onda mi je normalno da te pitam ali što ne šta bi, liči. Ali nikome ja bila krpir, pa imam ja svoj život. Jebot. Ko kaže da ti uopšte ne pričamo? Da šta slušaš ti? Nije... To knjiga velikog šefa da ne bi zavrljači u jezero. Ne mogu da ti dam. Ne dam. Jesi plaćala ti? Molim, izvini. Nije to poenta. Poenta je za 8 nedelja. Ćeš dobiti još jače emocije. A ko to kaže? Samo je to poenta. Ništa drugo. Ni umanjivanje, ko, šta, de, kako. Dobro, ako ti samo tako misliš, ovo li se rodna. Ali nije sa ona će dobiti, pa dobit ćeš i ti. A ja to isto pričam. Pa zato i kažem. Ja pričam za oboje. Kad si ti bio plašljiv čovjek? A sad kao ja trebam sad da stokao, ja ću sad kao plašljiv. Pa nisam plašljiv, vidjet ćeš šta će bude. Samo da ti kažem jedan što znači kako? Ako ti to ne odgovara, ti slobo možeš da reaguješ istog trenutka. Neću se ljutiti. Čitaj onda tu knjigu. Čitaj ću, to mi je draže. Šta sad razmišljaš trenutno? Pa da li budem dobar ili ne budem dobar, eto to je. Pa da budeš, da ne budem. Pa da, kad nisam dobar, onda ću, kad se iznerviram, onda ću to uraditi. A to želiš da uradiš? Pa ja ne kažem da želim 15.000 ploču. Evo vidiš sad kako menjaš ploču. Pa ne manjem ploču, ja ne želim, ja ni jednom trenutku ne kažem da želim. Kako misliš da ne budeš dobar? To ni mi nije sad jasno malo. Prema kome? Prema Maji? Pa onda jedino tako će da bude... Evo nikakav problem, sklonit ću se ja. Znaš kako, mislim da vas dvoje stvarno morate dobiti malo ozbiljni razgovor. Ovaj, ne predamnom, nego u toj izolaciji kada već idete svako večer. Ja sam to pričao, već pričali smo više. Vi baš morate pričati malo ozbiljnije. Nije, nego neću više ni pričati, pustit ću kako hoće. Ja kako da, hoće. Kako ti budeš tamo? Neću ja tebi da stvaram pritisak. Ništa me neće zanimati više. Ja ću tebe na kraju pustiti da ti budeš kako ti. Neću da tebi stvaram pritisak i tenziju, da treseš šta, što mogu sad. Tenziju, šta pričamo sad? Levu nogu. Šta da? Da treskaš sad tu levu nogu. Kak je to vezi? Pa ima vas.
Pa iznervirao si se sad. Da. Jesi iznervirao sad? Ja? Da, da. Ne. Jeste. Pa kako se promijenila imala... pat? Meni? Ne, nego zato, možda sam se uzbiljio. Zato što onda hoću, kako se zove, da reagujem. Jel meni, kako se zove, ovo sad kad ovo radi... A šta sam sad uradila? Kad ovo se radi, onda meni... Ja nemam više taj osjećaj. A šta onda, sam uradila? Onda mogu da radim šta hoću. A šta sam uradila? Ne, nemam osjećaj da budem okej. Okay. Ja ti kažem, evo, kako ti budeš, evo. I nemoj dalje da ideš, jel može da dalje ne ideš? Može. Ajde. Kako ti budeš, evo. I završimo takvu priču. Eto, ništa, eto. Nemoj da me pitaš ništa, evo. Ja sve ono što sam rekao, povoličim i kad ti budeš tela, kako ti budeš tela. Pa ne znam šta je to, vidiš sad. Šta, ja ne znam šta trebam da... Znači, ja trebam da to ostavim sada. Šta je poenta priče, nema me zajebaš. Dobro. Pa ne, nije dobro. Ljudi. Što je kažeš sada tako, kao eto, vidiš. Šta je sad poenta? Dobro. Kad nam svetlo gasi? U jedan? Pola dva. Kako je? U jedan. Koliko je sada? Jedan? Jel u pola dva se nam gasi? Ko tičiš? Ma, Marko, ko je? Pa naj sutra ću. Pa možda. Ko je trebao tebi da šišao? Marko. Marković. Ali da ustaneš sutra na vreme? Kad završiš čitanje knjige, daj mi da pročitam. Ma kažu. Ne interesuje me, to je knjiga od velikog šefa. Hoću da pročitam knjigu. Vidiš ti to. Kod nje je knjiga, nije kod mene, ona je meni dala. Ja dobro, onda okej, neću. Ne mogu ja da ti dam knjigu koju ona meni dala i rekla mi da je vratim. Nije ti dala, ona mi dala žela ti matura. Ona mi nije matura. Jeste, onda matur. Ti dala. Viš, onda sam otišla kod nje i pitala je da li smem da uzmem. Ja sam majke mi moje rođene. Možda je Anđela dala matura, nemoj da budi normalna. Ajde, ljubavi, šta ti? Aj, smiri se, da ti je bilo. Smirena sam, nego me nervira što je bezobrazna. Prijatno, hvala. Aj, daj, bilo, pa daj, bilo. Lako noć. Pa to nije dobro. Nije dobro ni da mršaviš tako, a kamo li? Ne sam ja, no... Kako, što manje obroka da je? A nemaš, ti trebaš da jedeš što više obroka, što manje. Rest? A što mi nisi?